Pa gde staješ? Gde staješ? Sajte. Ako bi vreme budete merili kao i prethodnom izlagaču, onda imam sigurno više od 90 minuta. I ovako, šteta je, hajde kada ću reći, to je usko vezano, predložio sam, šta je sam? Pa ima pravo na to. Ukinut je direktan prenos, a ne snimanje. Shvataš? Ja to zahtevam od njega. I ne možda mu osporiš ni ti, ni predsednik, ni bilo ko. Nastavi. Pa znam li, ometa tebe, a ti treba predsedniče da pratiš šta se govori. Dakle, morate da znate poslovnik. Dakle, po članu 133 poslovnika Skupština ima pravo da se izjasni, a nema direktnog prenosa. To što je predsednik Skupštine izjurio kamere i kamermane, to je posebna priča. Dakle, nije imao pravo na to. Oni mogu da snimaju, ali da ne bude direktnog prenosa. Dve stvari. Dakle, 30 predloga dopune dnevnog reda. Prva, da se kao prva tačka dnevnog reda uvrsti izmena člana 133 poslovnika. Neshvatljiva je činjenica nekom iz vladajuće većine pada na pamet da se poziva na pomenuti član i traži prekidanje emitovanja direktnog prenosa sednice. Predlog je da se ta mogućnost izbriše iz člana 133, osim u slučajima vanrednih okolnosti. Dakle, ovaj postupak ukidanja direktnog prenosa na suptilan način, onako kako vi inače znate da radite, da se pozivate na aktuelna dokumenta, a to je u ovom slučaju poslovnik, urušavaju demokratiju, urušavaju slobodu govora. Ovim predlogom želim da sugerišem predsedniku Skupštine da se isti član poslovnika izmeni, da se doda to da Skupština može odlučivati o tome da nema direktnog prenosa, samo ukoliko je situacija vanredna, ukoliko se na sednici Skupštine odlučuje o nekim, da kažem, bitnijim stvarima u odnosu na redovne odluke koje Skupština donosi. Sve mimo toga nije u skladu sa onim za šta se vi zalažete i na ovaj način pokazujete kako se vi u stvari bavite politikom i šta politika vama predstavlja. Evo vidite sada situaciju. U sali će ostati dva odbornika, 3, 4, 5, nije bitno. Tek smo na samom početku, imamo 90 i nešto minuta. Oni će da piju kafe, da jedu sendviče, da ne znam nija šta rade po gradu. Kad ovo prođe, oni će se vratiti u salu. E sad ne znam, da li je, predsedniče, da li sa 5 odbornika u sali ima svrhe bilo šta iznositi? Da li je u skladu sa poslovnikom da u sali sedi 5 odbornika? Tražim da odredite pauzu, a posle pauze ću nastaviti s ovaj izlaganje. Obezbedit ćemo radni hod. Pa ne mogu ja da govorim, a vi da obezbeđujete u hodu. Kakav je to način? 5 minuta pauze. Evo ja ću se zaustaviti. 5 minuta pauze, u redu. 3 minuta.